U mesečini uživaš, ne daš suncu da svane. Grubo gaziš prah anđeoski, fitilj na sveći odbija da plane. Pomaži, pati, plači neverniče, kad ti mir rajski suđe nije. Telo svoje spremi da po teškom zemljom živi i pod vrelim bičem bridi. Tek ta dušu svevišnjem raspori, onda klekni i moli, moli. Lice tvoje skriveno ljudsku ljubav istinu traži, ali svetinja od grešnika može čuti samo laži. Čoveče nesrećni, zašto neistinom zračiš? Zašto u tami svojoj bez Boga stojiš? O pogani stvore, zašto li postojiš? Svet nosi boju žalosti, a mi, osujećeni, i dalje stojimo živi. Nalik fatamorgani svetlosti, iskrivljeni u sopstvenom obličju. Danas nismo sklupčani, već stojimo uspravno. Samo danas ne okrećemo leđa suncu. Stojiš naspram mene, ruku pruženih ka visinama, pokušavaš da uhvatiš toplinu. Gledam ti lice, meko i glatko, dečje nevino, a staro, izbrazdano otuđenošću od najbližih. Brojim kapi noći utisnuto u tvoju kožu. Ništa se nije promenilo i dalje ih ima 5. Pamtim te istog iznova. Tvoje ruke sada idu ka meni, a ja ti uzvraćam na opipljiv zagrljaj. Grlim transparentnost i jednoličnost sveta. Konačno prihvatam da sam bila tvoja zvezda. U punom sjaju, najblistavija. Sama kao suza, ostavljena za kraj.